volimo da smo podanici, to nam je mentalna higijena. Taj podanički neki stav i odnos da imamo prema ćemo nekim stvarima. Ćemo sad biti bolji sa njim u timu. Ma ne znam, ja se prvo me to ne interesuje uopšte. Evo i fudbal isto. To me tek ne zanima. Igramo sa Englezima. To me tek ne zanima. I ovi naši, evo, košarkaško prvenstvo gde se prekida finale. Strašno, Pavke, ti... I za zelenim stolom se određuje šampion. Ti pogledaj, Pavke, kad dolaziš na utakmicu, bre, žandarmerija u onom borbenom poretku, bre, ko da su krenuli na ratište, jebote, ne na sportsku manifestaciju. I o čemu dalje da pričam? I ko sad može da povede porodicu na neku... Niko. Niko. To služi za prodaju droge na tribinama, te manifestacije. Te vođe navijača, takozvane. To slupa, su se ispostavilo na kraju krajeva, ko su ti ljudi. Oni imaju, čoveče, redovno tržište, gde zarađuju velike pare od tih navijača. I ništa drugo. Koji je naš sport, koja priča, bre, čoveče? Koja priča, o čemu mi pričamo, o kom sportu, o kojim rezultatima? Vučić daje po 10 miliona evra Zvezdi Partizanu. Ne, zemljače, lepo nek ih kupi neko, pa nek daje 10 miliona. Šta su Barcelona, Real, Madrid i ove druge ekipe budale? Pa gradska opština Madrid će da da Realu, ma ne da mu ni Pezosa, razumeš, i tako dalje. Još mu naplaćuje. Naplaćuje, porez mora da plati. I tako dalje, i tako dalje. Sve naopako, bre, čoveče. Ja sad treba da razmišljam da li će Jokić da igra za našu reprezentaciju i kako će Pixi, koga je postavio Vučić za selektora reprezentacije, kako će da igra u Nemačku. Pa baš me briga, mislim. Znaš koliko me to interesuje? A imaš ove dečake, koliko su nam sad osvojili? 4-5 zlatnih medalja na matematičkoj olimpijadi. Niko ih, bre, ne spominje, čoveče. Niko ih ne spominje.